Ти стави нормални пръсти. Чао, люди, доброшли в нови видео данас са истом екипом. И, мислим, бит ће њихови канали у опису видеа. И данас ћемо да просимо слободне девојке по Београду, па надам се да ћете уживати. Слушај. Дуго сам размишљао и не знам како да ти кажем, али... Удај се за мене. Не могу, извини, заузата сам, удата сам већ. Стварно? Стварно. Е, чао, ја се извинјам. Размишљам се дуго како ово да ти кажем. Удај се за мене. Pa naravno da mi je lepo, prišao sam devojci koju od uvek želim. I? A gde si mene još video? Pratim na Instagramu i... Instagramu, ja Instagram. I na Facebooku te pratim i... I hoćeš... Na Instagramu. Anđela, Kristina, Tamara, Teodora. Doći se udaš ti ili... Da ili ne? Pa ne malo protiv braka, znaš što je malo problem? Pa... Da ili ne? Stvarno sam protiv braka, kako ti kažem. Baš onako, baš sam nešto literala. A stani, vi ste planirale da idete ili idete, zašto sam ja prije? Mi smo planirali tri. Ćao. Ja znam da je možda iznenada, ali ja jednostavno moram. Udaj se za mene. Proglasite nas mužem i ženom, ajde. Ti staviš na mali prst. Ne smijem da ti kažem šta radim, jer ubit ćeš me onda. Radi neki izazov 100%. Da, kada? Ne, kamerica. Izvini, Miloš je inače. Evo samo broj. 069. Dobro. Ćao, izvini što te ometam. Razmišljam se dugo kako ovo da ti kažem, želim da se udar za mene. Ne. Šta imaš da kažeš na to? Zašto ne? Nemam ništa da kažem. Molim te, pogledaj me u oči. I reci mi da to nije istina. Istina. Istina je da te lažem. Ćao. Izvini što te ometam, ali zaista dugo skupljam hrabrost da ti ovo kažem. Udaj se za mene. Pogledaj kako ti se slaže uz Karmin. Ne možeš da me odbiješ. E, ali imam ovo. Pa, to nema nikakve veze, nisi udata. Pa bit ću, uskoro. Uskoro? Pa evo je prilika za to. Pa već sam verana. Izvini što vas prekidam, izvini. Hoću da se udar za mene. Hoću. Hoćeš? Hoću. Evo, ovaj. Čekaj samo da im dolje tamo, stani. Jao, nije. Ništa onda, ništa onda, na ovaj se stavljam, na ovaj se, ništa. Nosit ćemo ga kod zlatara, promenit ćemo, ne boj. Čekaj, stani. Ne boj da mi se, a boli, boli, to boli. Joj, Bože, udala sam se, aaa, ljubi! To je studen, si još malo, a? Izbijeljne. Omegene. Možda jeste iznenad, ali ja svoj život ne mogu da zamislim bez tebe. Udaj se za mene. Čekaj, je li taj prst? Valjda jeste ne... Ne, na levoj ruci, bre, na levoj ruci. Izvini, mnogo me trema. Proći će, pa se prvo vratimo. Sve se reći. Da, ovo je ljubav mlad. Hvala. Ćao.